Ważne jest to, podignij ruku, czekaj jure do swą. Sljedeći put kad dođemo, onda će ovi zidovi biti prepuni vaših slika koje ćete napraviti. Otvaramo sada, da ne otvaramo sada, ima i fudbalskih i košarkaških, to je i od svojih prepunih direktora iz Valjeva. Ovo ćete vi koristiti na času, se neće se održavati u školu, neće se. Tako da...